Pozdrav, dragi moji, dobar dan. Ovo je kanal Vagine kuhinje, dobrodošli. Evo, nešto ćemo namesiti. Vidite na stolu testo, već sam zamesila. Hajde da ne snimamo sve, da skratimo malo taj video, da me ne kritikujete stalno, a ja se strašno sekiram kad me kritikujete. Dobro, napravit ćemo jedan nemački kolač sa šljivama. Znači, šljive su u pitanju, ima još šljiva, jesen, pa zašto da ne, ništa nije teško, vidjet ćete. A družimo se danas i sa našim dijamantom, našim saradnikom, nadam se da ga vidite, aha, tako. Znači, našim saradnikom dijamantom koji će nam pomoći da eto, napravimo ovo lepo testo. Za recept bit će nam potrebno oko 200 grama pavlake, zatim jedno jaje, malo kvasa, 1/10-15 grama, zatim nam je potrebno brašna oko 300-350 grama, onda jedna kocka margarina, 1/15 grama, zatim šećera, cimeta i šljiva. Šljive su nam potrebno negdje oko 500 grama. Eto, ja sam testo zamesila, znači ono zamesi se klasično, glatko, malo postoji i evo ga na stolu, spremno da se radi. Malo ćemo ga razvući rukom, okladnjom, već čime želite. Ja ću napraviti jedan mali pleščić koliko vama to da pokažem. Kao i obično. Evo moj je plek pomoriki. Sad ćemo to fino da stavimo plekčić. I to ćemo ostaviti malo da nam odmori. Jedno 10-15 minuta. Za to vrijeme ćemo šljive očistiti i iseći fino na listove i vidjet ćete dalje kako će to biti. Jako je zgodno, fino, a što najvažnije, jeftino. Kolač nije skup. Zovu ga nemački kolač, ima on i neki naziv tamo. Recept mi je poslala, odnosno ideju za recept mi je dala jedna moja draga prijateljica Mirjana sa Ajojstama, ako nisam pogrešila. Ako sam pogrešila ime, ja ću se ispraviti sad u sljedećem javljenju. Mislim da se tako zove. Vas je na stotine, stotine, ne mogu stvarno svako ime pamtiti. A kad izađem na Face, onda je to poruka, poruka, poruka. Ne znam gdje ću pre, šta, kome odgovoriti. Znači, ovo ćemo sad ostaviti 10 minuta da malo kreni, da se malo odmori, a za to vrijeme ćemo mi spremiti šljive. Ostanite na kanalu, družite se i danas, naučite ovaj jedan lagan, lijep i jeftin recept, fini desetić posle ručka, eto da se malo zasladite, keceljice oko struka i krećemo. Nadam se da ćete biti i danas zadovoljni sa vakim druženjem. Krećemo.
se ispekao, znači sad kad se ispekao, sad ćemo ga posuti šećerom. Znači šećerom prošećerite onoliko koliko vi želite i koliko volite. I odozgo ćemo staviti malo cimeta. Opet sve to da li volite ili ne volite. I dobili smo vrhunsku poslasticu. Za što ja kažem vrlo male pare. Evo je. Znači samo ćemo da je sad ovaj izvadimo na dasku. Prelepo. Fino se ispekla. Tika, probaj. Malo vruće. Vruće, vruće. Prelepo. Sočno. Ovo je sjajno. Odlično. Koja poslastica za male pare. Da, da. Evo, dragi moji, naš današnji recept je gotov. Vidjeli ste kako je prosto, ništa nije teško, zamisliti jedno fino testo kao što pravite za kiflice i prostrite ga u tepsiju, odozgo malo šljiva, ispeče se na 200 stepeni, pecite jedno 35 minuta i do 40 da vam se to fino ispeku šljive i onda kad se ispeku, onda stavljajte šećer i cimet, ako već želite ili šta već, kako vi hoćete. Baš je sočan, fantastičan, baš mi se dopada. Hvala Viki na predlogu i nadam se da će i ostalim gledalcima da se dopada. Ako želite da znate šta će ujutru bako objaviti, vi se prijavite besplatno, neko šta ništa. I ostavite neki komentarić na kanal, nemojte samo pogledati i otići, nije fair. To bi bilo sve za danas, ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zemsta i do našega Boga. Neka nas sve Bog čuva. Čujemo se sutra ujutru. Hvala što ste se i danas družili sa vašom bajkom.